gost naše emisije, predsednik opštine Nikola Vasić. Gospodine predsedniče, dobrodošli u naš studio. Da kažem, stari, novi studio posle ove privatizacije, sad smo Kopernikus, radio, televizija, Šid. Dobrodošli i evo, ima aktuelnih tema, pitanja dosta, o čemu bismo večeras porazgovarali. Ja ću samo još par reći da kažem da emisiju sa vama do sad, od septembra praktično nismo imali, bila je sezona godišnjeg odmora, zatim privatizacija naše medijske kuće i evo sad je prilika da kažemo šta se dešava kod nas u opštini Šid, šta je dobro, šta nije dobro, šta očekujemo i tako dalje. Pa da počnemo. U svakom slučaju, hvala na dobrodošlici i sve najbolje i vama, vašoj kući, Kopernikus Radio Televizije Šid i svim slušaocima ove današnje emisije. Hvala lepo. Krenimo. Dešavalo se dosta toga. Evo sad u skorije vreme i stvorena je nova skupštinska većina. Napravljena je nova koalicija. Vi kao predsednik, kako funkcionišete? Da li vam je teže ili lakše sad? Pa evo, da kažem, to je malo političko pitanje, ali u vezi svega toga mogu da kažem samo i to da, evo, koalicijona većina u ovom novom sastavu je već nekoliko meseci, možda 2-3 meseca unatrag, tako da za sada funkcionišemo u saglasju. Vreme će pokazati da li je to pravo rešenje, dobro rešenje ili nije, ali evo, sve je bilo u funkciji, došlo je na red i da probamo i da vidimo da li ima moći, mogućnosti i snage za neke aktivnosti, aktuelnosti koje su vezane i za našu opštinu što se tiče ove nove koalicije. Naravno, siguran sam da svi želite da građanima opštine Šid bude što bolje. U svakom slučaju, to nam jeste zadatak i obaveza. Krenimo od trenutno najaktuelnije situacije koja je vezana za našu opštinu. To je proces migracije i izbeglica iz Sirije, Iraka, Irana i niz nekih drugih afričkih zemalja. Recite nam kakva je sad trenutno situacija? Pa evo, to je možda sada najaktuelnija situacija. Ono što karakteriše našu opštinu, da smo pogranična opština i da smo mi imali i u prethodnim vremenima od 1991. godine pa na ovamo i ratno stanje, odnosno prolazila su ratna dejstva kroz Šid, tako smo imali u 2014. godini poplave, imali smo čak šta više i olujno nevreme, sad imamo ovu migrantsku krizu. Ono sve što je u toj balkanskoj ruti što se tiče izbjeglica i migranata sa ratom zahvaćenih područja drugih zemalja, znači ovi sa Bliskog istoka i tako dalje, praktično ono sve što uđe od strane migranata na Preševu ima prolaz ovde kod nas u Šidu. Istini za volju, mi imamo savet za migracije u okviru našeg akcionog plana za rešavanje migranata, tako da mi imamo naše službe koje su u okviru tog akcionog plana spremne i pripravne da se nose i sa tim problemima. Istini za volju, nismo mi očekivali da će ovoliko izbjeglica i migranata proći kroz našu sredinu. Sada je već to negde, barata se sa nekim podatkom, negde oko 500 do 600 hiljada migranata. Mi imamo na našem području tri prihvatna centra, jedan je Principovac, drugi je Motohotel Adaševci i treći je na železničko-autobuskoj stanici, znači kompleks bivše sremesne industrije. I praktično sva dešavanja koje se sada odvijaju, praktično se preusmeravaju na rešavanje pitanja i postignutih dogovora između države Republike Srbije i Hrvatske, gde praktično dnevno, imali smo u špicu da prođe dnevno i po od 10 do 11 hiljada migranata, što je jako veliki broj izbjeglica i migranata sa tih ratnih područja. Sada je to nešto malo manje, ali je to ipak za ovo neko vreme jako veliki broj. Grad i opština nisu osetili tu migrantsku krizu i sve probleme koje su imale, ne probleme, nego aktivnosti u rešavanju tih eventualnih problema ljudi koji beže iz ratom zahvaćenih područja i žele da idu put Evrope i praktično da tamo nađu svoj neki
ajde da kažem, jaz ili neko utočište gde će imati nekakav pristojan život svojih porodica i sebe lično. Praktično sva dešavanja se odvijaju preko železničke stanice i mislim da mi tu nismo imali velikih problema. Ponavljam, vitalne funkcije grada odvijaju se sasvim normalno, čak neka sela naše opštine praktično nisu ni osetile da postoji ta migrantska kriza. I malo je tu i zadržavanja. Mi smo zaista u saradnji sa komisarijatom za izbjeglice i Ministarstvom za rad, socijalna boračka pitanja, praktično sa gospodinom ministrom Vulinom, bili u stalnim koordinacijama i tako dalje, da smo sve ono što je bilo u nadležnosti i našeg povereništva za izbjeglice, praktično i Crvenog krsta, policije, pogranične policije, opštinske uprave, nadležnih naših javnih preduzeća koja su održavala red i gradsku čistoću na tim punktovima, takođe i u tim prihvatilištima, da je do sada išlo sve u najboljem redu. Istini za volju, opet da kažem, veliki je to posao, velike su to obaveze, toliko tih ljudi treba i nahraniti, dati im ono osnovno, barem vodu, neki sendvič ili lekove, ja se izvinjam, zaboravio sam i da kažem, odnosno nisam spomenuo Dom zdravlja koji je takođe u svim tim aktivnostima nezaobilazan učesnik, gde je bilo raznorazne situacije i naše medicinsko osoblje iz Doma zdravlja, stvarno velika zahvalnost, mada je bilo i dosta drugih lica, odnosno humanitarnih organizacija koje se bave tim poslom, od raznoraznih humanitarnih organizacija. Lekari bez granica i tako dalje. Lekari bez granica koji su davali svoju svesrdnu medicinsku pomoć i u lekovima i u ljudstvu, takođe dosta tih volontera i iz nekih drugih zemalja, pa čak iz UNHCR-a i tako dalje. Tako da sve ono što mi možemo da uradimo i što je naša obaveza i kroz taj akcioni plan i preko našeg savjeta za migracije, praktično mi to i radimo. Što se tiče sadašnjih aktivnosti i nadležnosti jesu i dalje na Komisarijatu za izbjeglice, mi servisiramo usluge koje su u domenu naših nadležnosti i mislim da do sada nije bilo nekih incidentnih situacija, ekscesa poput u nekih situacija u drugim zemljama koje su bile. Da, što se dešava u Makedoniji i samo povređivanje i tako dalje. Ali ilustracija radi, ja ću samo navesti ovako da bi naši slušalci to shvatili, koji je to posao, koliko je to posao obiman. Ogroman. Da je od septembra mjeseca do sad skoro 600.000 izbjeglica, migranata prošlo ovamo kroz našu sredinu. To je 50 puta 50 meštana Šida. Šid ima 12-13 hiljada stanovnika. To je cifra prosto neverovatna. Da recimo u danu koji ste vi sad malo pre spomenuli prođe po 11-12 hiljada izbjeglica, to je kompletno stanovništvo Šida. Tako je. Ako se uzme u obzir da je opština Šid broji 34.500 stanovnika. Cela opština, da. A da u jednom danu prođe oko 11.000, bilo je od 3 do 5. Mnogi se iznenađuju kad vide na moto hotelu da stoji recimo od 15, 20 pa čak i 60 autobusa. Ako se uzme samo prosta matematika, 60 autobusa po 50 osoba, to znači da je 3000 čeka na nekakav prevoz. Nekoliko kompozicija u toku dana je potrebno, jedna kompozicija da ode do Slavonskog Broda i Šida, migranata, izbjeglica, to znači da sve te ljude treba prevesti u toku 24 sata. Bilo je i nekih teških dana kada su se pravili zaista ozbiljni čepovi, jer nije bio adekvatan prihvat od strane Hrvatske, onda su državno ministarstvo... Pa upravo sam ja hteo to da vas pitam. Sećamo se, nije to tako davno bilo kad je zatvorena i granica bila i kad su stajali teretni automobili, putnički saobraćaj. Da li je sad saradnja sa hrvatskim vlastima i hrvatskim službama, hrvatskom policijom dobra? Vidim, zastoja praktično nema. Pa upravo ste, što se tiče toga, mislim da sada nema problema, ali opet to su nadležnosti nekih drugih i viših instanci.
Mi smo imali probleme kada je bilo ono hladno vreme, kada je kiša padala, kada je bilo kaljavo, blatnjavo i tako dalje, i kada su se stvarali ogromni čepovi. Sada su te komunikacije mnogo bolje i mislim da je sada sve regulisano onako kako treba. Mi se opet pripremamo za neko lošije vreme, jer je to datum nam kalendarski da moramo tako da razmišljamo. Tako da ova tri prihvatna centra sada mogu da obezbede u jednom danu više od 1000 lica koja mogu da se zadrže trenutno u tim prihvatnim centrima, i mislim da građani treba da budu bezbedni i spokojni. Mi smo imali čak inicijativu da se deo ulice oko autobuske stanice zatvori, da ne bi opet bilo nekakvih neželjenih situacija, jer sada su neki novi momenti. Sada se upravo, znači, donešena je odluka da ekonomski migranti, znači oni koji nisu iz ratom zahvaćene područje, ne mogu da se tretiraju kao ovi koji su iz ratnih područja, ali evo, to je takva situacija. Mi se nadamo da neće biti te neke više politike drugih država koje će zatvarati granice, i gde će se praviti problem i gde će oni svi koji su ušli u državu Srbiju, znači od Preševa pa skroz do Šida, biti mogućnosti da izađe iz Srbije. Tako je, da. I da neće biti problema kod nas ovde u gradu. Mi nastojimo i naša obaveza jeste da obaveštavamo građane naše opštine, jer praktično te se stvari dešavaju u opštini Šid i u samom Šidu. Jutros kad sam ja sa vama razgovarao, kad smo se dogovarali za termin za ovu emisiju, vi ste mi rekli da idete u Beograd, evo, i vratili ste se iz Beograda, a evo ga i pitanje baš od naših slušalaca koje je sad stiglo, šta znače, a vi ste podom ovoga i ovog pitanja koje ću ja sad pročitati išli u Beograd, šta znače za građane Šida odredbe izmenjenog zakona o zakonjenju nelegalno izgrađenih objekata? A što se tiče zakona o ozakonjenju, praktično, što se tiče njegove primjene i on danas stupa na snagu. Tako je, da. Ali, pazite, zakon o zakonjenju, on znači, mi smo imali u nekoliko, od 2000, ako se ne varam, i treće godine, odnosno, pa i prošle godine, postojala je mogućnost, odnosno pretprošle, sa primjenom od prošle godine, postojala mogućnost, recimo, legalizacije nelegalno izgrađenih objekata. I u svemu tome, po nekim statistikama i evidencijama, u državi Srbiji ima negde oko 1,5 miliona nelegalno izgrađenih objekata. To je ogroman broj. Tačno je to. E sad, pazite, svi oni koji budu htjeli da legalizuju, oni će morati da legalizuju te, naravno, uz neke dumping cene, ne onako kako je to po zakonu o legalizaciji bila, pa je dolazila ta neka cifra, neki iznosi do preko 1000 evra i tako dalje, kada se uzme projektna dokumentacija, raznorazna dokumentacija i tako dalje. Od elektrosaglasnosti, vodovodne, kanalizacijone mreže i svega ono što prati gradnju. E sad, praktično, i ovaj zakon, vidjet ćemo kako će to biti u primjeni, ali što se tiče naše opštine, svi građani, oni će imati mogućnost da izvrše ozakonjenje, jer to je zakon o ozakonjenju praktično sada. Praktično legalizacija bespravno dignutih objekata. Tako je, znači svi ti objekti koji su izgrađeni, pratit će se satelitskim snimcima. Svako naseljeno mesto može to, i sad kad izađete na Google i na internet pa vidite tačno, možete da vidite i ulicu, čak šta ima kod vas u dvorištu, kod mene i tako dalje. Tako da tu neće biti mogućnost prevare, mislim da su to neke veoma povoljne cene i da će se moći u svemu tome izvršiti ta legalizacija, odnosno ozakonjenje. Često se spominju nelegalno izgrađene vikendice u nekim zaštićenim područjima, nacionalnim parkovima i tako dalje. Da li toga ima kod nas i da li će kod nas biti rušenja nekih tih vikendica? Pa vidite, sada to još uvek mi ćemo morati da se dobro u tom prostornom planiranju, u prostornom planu i tako dalje, tih naših naseljenih mesta, sagleda šta je to što bi moglo, recimo, u tom nekom priobalju, i da li ima toga da je nešto uzurpirano kao javna svojina opštine na kojoj se ne može vršiti ozakonjenje.
ako je neko imao njivu uz, recimo, jezero ili kao svoj lični posjed ili uz reku, to je sada stvar da se još uvek stvar vidi. Stvar procene da se vidi šta tako će biti. Tako je, odnosno ozakonjenje je dozvoljeno i prema tome svi oni koji nisu uradili taj posao, moj apel jeste da se to uradi u toj meri, jer mislim da tih nekih 5000 ne treba da predstavlja problem. Da ne bude, što kaže naša narodna poslovica, skuplja pita od tepsije. Rak rana u šidu je prelaz, železnički prelaz Šid, Adaševci, to je put koji vodi na autoput, koji je jako prometan, gde polazi jako veliki broj teretnih vozila, autobusa, putničkih automobila. Godinama je taj problem prisutan ovde. Jeste, i on je u poslednje vreme sve izraženiji. Ako se vratimo na početak tih nekih aktuelnih tema o kojima smo govorili, migrantske krize, možete zamisliti koliko je autobusa prošlo preko tog železničkog pružnog prelaza. Koliko je vozila prošlo od, recimo, tovarnika, pa opet preko tog pružnog prelaza, jer oni izbjegavaju i teretnih vozila. Izbjegavaju plaćanje tih carinskih nekih drumarina, dažbina i šta ti ja znam, u nekoj meri, jer svaki taj želi da zadrži neki 50 ili 30, 40 evra da u svom džepu. I prelazi preko prevozni tog prelazi, znate. Mi smo u nekoliko navrata već upućivali dopise i lično sam razgovarao sa gospodinom Kecmanom, jednom od direktora Železnica Srbije, po pitanju tog ajde pre nego što počnemo o tome da pričamo s kim ste sve razgovarali. Da. U čijoj je to nadležnosti? Pazite, taj put on je regionalnog karaktera, odnosno čini mi se drugog B reda. I praktično on ide od pravca tovarnika preko naših semafora i skroz od tovarnika do naših semafora i skroz do autoputa i od autoputa čak do Jamene i onog malograničnog prelaza u Jameni. Ako idemo tu maršrutu, da govorimo samo, ona je vezana za taj pružni prelaz. Praktično tu se mešaju nadležnosti javnog preduzeća Puteva Srbije i Železnica Srbije. E sad vidite, ja imam uveravanje da će se taj problem rešiti uskoro i da će se rešiti na adekvatan način, jer ono što je do sada rađeno, tu postoje neke depresije i stalno dolazi do nekih ulegnuća, šine ostaju gore i to se praktično radilo godišnje, da li jedan puta ili dva puta i uvek se pojavljivao taj problem. Mislim da će sada biti saniran i rešen na pravi način sa onim nekim gumenim podlogama koje će omogućavati bezbedan prelaz. Imali nekih novih investicija? Pa evo, ako već krećemo sa tim investicijama, mi smo sad u posljednje vreme dosta tih nekih poslova započeli, ali znate kako, i zakoni nas su malo sprečavali u raspisivanju tih javnih nabavki, pa se onda ne javi niko na tu javnu nabavku ili odustane od tog posla i tako dalje, tako. Da, u poslednje vreme mi smo krenuli sa osvetljavanjem biciklističko-pešačke staze od Šida do Adaševaca. Taj posao je... Koliko je malo, to dužina? 2 km. Malo je tu sada usporeno. Takođe imamo u Jameni iz onih sredstava koja su bila namenjena za poplave da izasfaltiramo jednu ulicu u dužini 300 metara. I evo, danas smo išli na potpisivanje jednog ugovora. Naime, mi smo aplicirali na nekoliko projekata kod drugih nivoa vlasti i kod Republike i Pokrajine i danas smo potpisali jedan ugovor kojim su nam odobrena sredstva za izgradnju vodovoda u naseljenom mestu Sot. I mi ćemo već ovih dana krenuti u raspisivanje javne nabavke kako bi već s proleća mogli da krenemo u realizaciju tog projekta. Koji je to iznos? Danas smo negde oko 19 miliona dinara i toliko otprilike naših sredstava, to je negde oko 40 miliona. Iako smo mi ove godine izbušili bunar, čini mi se da je bila investicija, da je bila vrednost negde oko 6 do 7 miliona. Tako da će meštani naseljenog mesta
SOT iduće godine dobiti vodovod. Da je to dovoljno sredstava? To je po projektu i projektnoj dokumentaciji dovoljno sredstava. Da li to znači da i SOT, Primina glava, Bikić, Molovin i Ljuba mogu očekivati u toku naredne ili recimo 2017. godine da imaju vodovod? U svakom slučaju. I još samo da kažem na kraju, što se tiče tih nekih poslova koji treba da se urade i investicija, mi ćemo imati utorak 1. decembra, imat ćemo sednicu opštinskog veća gde smo jednu tačku stavili na dnevni red opštinskog veća, a to je praktično u smislu tog investicionog razvoja razmatranje zahteva Elit Srem firme, to je firma D.O. u Bačincima, gde ćemo pomoći u infrastrukturnom opremanju lokacije namenjene za izgradnju proizvodno-poslovnog kompleksa te firme. To je ono što mi možemo u ovome trenutku, mislim i da će to biti neka investicija 2-3 miliona dinara, tako da nadam se da će biti to neka skromna pomoć gde će dotični investitor imati razumevanje za našu opštinu, jer on praktično ulaže u ovu sredinu da bi imao interes, a zapošljavaće ljude iz naše sredine i mislim da će to biti jedna pohvala i za njega, a i za opštinu. Danas sam čuo, ne znam da li je to tačno, jednu radosnu vest, da sredstva od privatizacije lokalnog medija, na koje niko nije očekivao da će pripasti lokalnoj samoupravi, da su legla na račun opštine, da je to negde iznos oko 60 miliona dinara. Pa, da vam kažem iskreno, istini za volju, Radio Šid u onoj strukturi i, kako bi rekao, pravnom osnovu, kako je bio i registrovan od osnivača opštine, znači kao javno preduzeće opštinsko, je u toj obaveznoj privatizaciji prodan. Vi ste sada Koperniksko radio televizija ŠID, praktično tu rade isti ljudi, rađen je i taj socijalni program i tako dalje, i to sve redom, ali u toj transakciji, u okviru te privatizacije, određena sredstva pripadaju i osnivaču. Tako da je, vidjeli ste vi i u sredstvima javnog informisanja i u medijima, pa čak što je više i agencija je sama za privatizaciju objavila da je Radio Šid prodat, čini mi se, za 500, vi bolje znate, 531.000 evra, što je čak najskuplji medij u Srbiji. Da. E sad, od tog dela određena sredstva pripadaju opštini, mi ćemo ta sredstva... Je li to 60 miliona? Pa, ne mogu tačno da kažem, ali tako je. Gospodine predsedniče, uglavnom smo pričali o ovim temama komunalnim vezanim. Ja i nisam ni želeo ovom prilikom da nešto politizujemo, ali ja vas moram pitati ovo. Vi ste član Napredne stranke, ispred Napredne stranke ste i predsednik opštine, ne samo u Šidu, to nije specifikum samo Šida, vidimo i u ostalim sredinama, veliki broj drugih stranaka i funkcionera prelaze u Naprednu stranku. To se desilo i u Šidu. Kako vi gledate na to? Pa, da vam kažem najiskrenije, to jeste političko pitanje i sve ste vi to rekli objektivno. Svako ima pravo, svaki građanin, ukoliko ima želju i volju u svaku političku partiju, bilo koju političku partiju da se učlani, ima mogućnost. Pazite, putem interneta sada u Srpsku naprednu stranku može da se učlani kogod hoće, ako ima afinitete, ali taj trend je sada u poslednje vreme izražen. Tako da, evo kažem, nadam se da nisam nikoga povredio ako sam rekao to, je trenutno tako, verovatno da ima razloga zašto je tako, ali sve partije takođe imaju mogućnosti, svi građani imaju pravo da biraju, to je njihovo demokratsko pravo, da li žele u ovu, onu i partiju. Očigledno da je Srpska napredna stranka sad u ovom trenutku, kažem, u nekom trendu i tako. Gospodine predsedniče, hvala što ste bili gost. Hvala Kopernikus Radio Televizija Šid i vašim slušaocima. Ja vam želim puno uspeha u radu i nadam se da ćemo i dobro sarađivati. Vidimo se poslednji petak u ovoj godini, u decembru mesecu,
pa ćemo pričati i o planovima za 2016. godinu i šta smo sve do sad uradili. Tako je. Hvala vam još jednom. Još jednom hvala vam.